dobrodošli na predstavljanje novih igrača, nova sezona, nova pojačanja. Nova pojačanja su Nenad Gavrić, Đorđe Despotović i Predrag Đorđević. Igrači mladi, perspektivni. Nenad Gavrić, 22 godine, dolazi iz Napretka iz Kruševca, vezni igrač. Đorđe Despotović, isto 22 godine, dolazi iz Lokirana, inače naše dete. Špic i Predrag Đorđević, koji dolazi iz Javora, 24 godine i desni spoljni igrač. Da ne bi ja mnogo dužio i pričao, najbolje da oni sami o sebi kažu nešto i eto. Hvala. Dobar dan svima. Evo, drago mi je što sam došao u naš najveći klub. Ovo je za mene ostvarenje sna, o ovome sam kao dečak maštao. Daću sve od sebe da se što pre nametnem treneru Lalatoviću i da pomognem Zvezdi u osvajanju nove titule. Eto, toliko. Hvala. Želeo bih da pozdravim sve prisutne. Ja sam presrećan što sam ponovo među svojima kući, što se kaže. Mogu da kažem da prvi utisci, prvi treninzi što sam odradio, veoma sam zadovoljan uslovima i igračima, trenerom naravno. Želeo bih da se zahvalim upravi koja mi je omogućila da se ponovo vratim tu. Na meni je sada da se što pre uklopim u tim i da dam sve o sebe kako bi mogao da odgovorim zahtevima Crvene zvezde. Pre svega pozdrav za vas sve prisutne, za ljude pored malih ekrana i za navijače Crvene zvezde. Hteo bih da kažem da mi je ostvaren taj dečački san, a za to sigurno je kriv, pod znacima navoda, i šef Nenad Lalatović, kao i uprava Crvene zvezde. Ovo prvenstveno, ovaj ugovor bi posvetio mom tati, koji mi je uvek bio velika podrška i koji trenutno nije sa mnom ovde, tako i celoj mojoj porodici, majci Vesni i bratu Predragu. Želja mi je da sa Zvezdom osvojim duplu krunu, a pre toga naravno da se nametnem treneru i da, ako Bog da, zaigram kako treba. Sva trojica imaju ugovor na 3 godine. Malo ovde, pa ne posljedno i 3. E sad odbijeni ću možda jedan zvoj. Iskreno, ovi brojevi nisu zvanični, ovo je sada trenutno, tako smo se bar dogovorili s upravom kluba. Mi čekamo neke promene, da li ko ostaje, da li ko ide, pa ako bude nekih promena za brojeve, lako ćemo promeniti. Istina, da, imao sam taj sastanak, obavio sam sa ljudima iz Šukaričko, koje ovog puta pozdravljam i nadam se da će otići što dalje u evropskom takmičenju, takođe i u domaćem. Tako i u fudbalu. Posle tog sastanka usledio je poziv uprave klube Crvene zvezde i jednostavno ja nisam mogao da nisam postavljao pitanje gde ću se odlučiti, jednostavno srce odlučilo i vratio sam se kući za klub koji navijam. Pa sigurno da nikad nisam to u životu uradio, nekome nešto da obećam pa da ne ispunim, ovo je prvi put i sigurno da su mi zamerili sa razlogom, ali opet kažem, srce je odlučeno. Naravno da razmišljam, ja sam zvezdaš ceo život, nikada se nije postavljalo pitanje. Imao sam problema u Subotici zbog navijačke majice, naša linija života koju sam nosio na televiziji SOS kanal. 6 meseci sam imao taj problem, jednostavno tako sam se osjećao u tom trenutku. Želeo sam da pokažem ko sam i šta sam. Voleo bih da me navijači zavole kao što ja volim ovaj klub.
Pa sigurno da će mi biti dosta lakše. Šef Alatović pozna i moje vrline i mane. Znamo se pola godine. Iskreno u Kruševcu mi je i dao traku, tako da sigurno mi to i dosta značilo tamo. Sada sam ovdje, mislim da samo trudom i zalaganjem mogu pokazati sve najbolje. Može da se kaže da malo osjećam, ali ja sam tada bio u Napretku, mi smo se borili za opstanak i morali smo da pobedimo Partizana, ali na kraju se ispostavilo da smo i doneli Zvezdi titulu, što mi je na kraju i drago. Pa mogu da igram i kao desno krilo, ali prirodna pozicija mi je desni bek. Izvolite dalje. Nisam o tome razmišljao, sada već kada sam tu razmišljam i gledao sam, Mrđa je bio prvi strelac, sigurno da ću se potruditi, ako ne da budem kao on, da budem sigurno, da ga dostignem u što boljem broju i većem broju golova. Sada na treneru i na stručnom štabu da li ću i koliko ću igrati, a ja ću dati svoj maksimum.